Izvolite. Ja sam jako obradovan time što su kolege iz vlasti počeli da pišu amandmane i to govori o mnogo dobrih stvari. Prvo, da su oni sposobni da pišu amandmane i da to u svoju sposobnost mogu i da koriste. Drugo, ta sposobnost pisanja amandmana govori o tome da je predlog budžeta loš. I ne postoji drugi razlog za pisanje amandmana ni u jednom parlamentu na svetu, nego zato da se ukaže na to da je predlog zakona loš. I kad vlast napiše, kad poslanici vlasti napišu 300 ili 400 amandmana, to znači da ti zakoni ne valjaju ništa. Jer inače da su dobri, pa ne biste pisali tolike amandmane. Ta genijalna formulacija koju sam ja oduševljen, koja glasi u najvećoj mogućoj meri, pa u najvećoj mogućoj meri za izbeglice, za regionalni razvoj, za poljoprivredu, za bolju protiv kriminala, za šta god, to je tačno ono što fali zakonima koje predlaže vlada Srbije. A to je da se u bilo kakvoj meri, a kamoli u najvećoj meri, bavi bilo čime, što ima bilo kakve veze sa bilo čim što je dobro za ovu državu. Ja sam oduševljen vašim nastupom. Pozivam javno Srbije da pažljivo prati, da ostave sve drugo. Da ne idu na posao svih onih nekoliko miliona koji su zaposleni u poslednje dve, tri godine koje ste vi zaposlili, da prestanu svi veliki radovi po Beogradu. Poslaniče, budite ljubazni o ravnomernom regionalnom i da se time u najvećoj mogućoj meri, kao što piše u amandmanu na član 1, posvetim onome što je najvažnija stvar. A to je da se poprave ovi loši predlozi zakona. Mada mislim da je bolje rešenje da vladajuća većina traži smenu vlade. Jer ako oko budžeta, oko zakona o izvršenju budžeta, nema veze, samo imate 15 minuta, nego samo se javite. Nastavit ćemo gde smo stali. Jer ako je vlada nesposobna da napravi dobar zakon o izvršenju budžeta za 2017. godinu na 20 dana, na koliko ostalo, 18 dana do kraja godine, računajući i praznike i nedelje, teško da možete to da popravite tako što ih sad terate da u najvećoj mogućoj meri učine nešto što je dobro za Srbiju. Ako za 330 i nešto dana koalicija SNS, SPS, ne znam kako se zvahu ovi Ljajićevi, i ovi drugi, nisu uspjeli da urade nešto dobro za Srbiju, uz najbolju volju neće to moći da se uradi ni za Svetog Nikolu, ni za Dan armije, ni za Božić, ni za Novu godinu. Jedan ili drugi. Ili jednu ili drugu. Prema tome, ja vas podržavam u tome što ste pisali amandmane, ali mislim da imate vremena do kraja godina, možda već danas, da prikupite dovoljan broj potpisa i da tražite smenu vlade Srbije. Sa obrazloženjem da su potpuno nesposobni da urade bilo što, a to ste vi pokazali time što ste na ove zakone pisali 300-400 amandmana. Moguće da je nešto promaklo što niste primetili. Moguće da je ta greška vlade, da je to katastrofalno zakonopisanje tako loše, da je bilo i 1000 amandmana samo da ste imali malo više vremena i da ste pre imali i koristili svoju sposobnost za pisanje amandmana. Hvala vam.